Aston Villa je pobedila klub u Premier ligi. Da, Aston Villa je pobedila Crystal Palace. Rutinski. Dali su im dva gola sa igračem manje. Oni da su im dali dva gola sa igračem manje, nego su promašili sedam zicera sa igračem manje, imali prečku i stativu. Način na koji funkcionišu zajedno Grealish i Watkins izgleda kao da se znaju ono četvrte godine otprilike, da su rasli, da su sve vreme se igrali. Načini na koji Grealish 5 sekundi unapred smišlja potez, pa ga pravi, gde dva igrača traže loptu, šire ruke, ne svetuju što im ne dodaje, ovaj daje kontrapas čovjeku koji ostaje potpuno sam, a nikoga tu ne vidi, je zaista neverovatan i kako to nije 6-0 završeno, niko nije razumeo, ali ima odlično pitanje ovde a možemo polako na koje da možemo pređemo, automatski i da pređemo, da pređemo na pitanje, a to da. Je zbog čega je Arsenal prodao Emiliana Martinesa ekipi Aston Villa, jer izgleda kao najbolji golman u Premier ligi. To je rekao jedan od najvatrenijih navijača kluba za koji vi navijate, među našim redovnim gledalcima koji se potpisuje kao North Bank. Dakle, zaista, Emi Martinez, čak i kada ne brani konkretne šuteve, kao što nije ima mnogo situacija u ovom meču, on toliko samopouzdanja daje svoje ekipi. On tako rutinski kupi sve lopte visoke koje idu tu. On tako dobro kontroliše 16-terac. On zaista jeste legitiman kandidat za najbolji golman na ligi. A meni je fascinantno, mislim, Martinez nije mlad. On ima 27 godina. On je 10 godina proveo u Arsenalu. To je meni najfascinantnije od svega, da si ti 10 godina negde gde te nema i da sasvim slučajno dobio šansu jer se eto jedan od tih tvojih prvih golmana povredio i da ti tako dobro braniš i sa toliko samopouzdanja u finišu prethodne sezone. I šta uradi klub? Meni je, pa do, ali dobro, to je pošteno. Evo ti kuferč. Pa ne, ali to je pošteno. Pa mislim, kad je bolji golman od Lena? Pa dobro, i neka je, ali Leno je ipak... Dobro je branio Leno. Ne možemo sada da... Ignoriše ga, bre, provokator. Pusti. Ne, razumem ja, ali... možda i jeste bolji golman od Lena. Možda. Nije. Ok, može da se priča o tome, jer ono što je Martinez pokazao u Arsenalu je bilo fantastično. Jeste to malo. Išao je na nekoliko ali je manji uzorak od onoga što je Leno pokazivao i sad ti da menjaš golmana koji te je držao na mnogim utakmicama prethodne sezone, malo je glupo. Meni to sa obojicom uvijek bilo pitanje. Zašto vi mislite da je Leno držao Arsenal uopšte? Meni Leno nijednog trenutka nije delovao kao top 6 golman. Ne za top 6 klubova, nego Vlado, uvijek sam mislio da ima 6 boljih golmana bar u ligi. Pa Arsenal nije u top 6. Znači, molim te, promenjena koncepcija toga. I to stoji. Išao je na nekoliko pozemica, nigde nije uspeo ništa da uradi. Pogrešne pozemice su bile, Hetafe je bila katastrofa, imao je dva bolje golmana od sebe tamo, ali poslali se kod Hetafe, branio je vrlo malo. Sve ostale pozemice onako, do Redinga. Prvi put te dobio šansu da je briljirao zaista, mislim da ima isto 6 clean sheetova. I to je bilo poslednje što je igrao pre sezone kad je dobio šansu. Branio je kupove stalno, branio je kako treba, uvek je bio bez greške, ima problem igranja nogom, ono što traže svi od modernih golmana, to je zbog toga što ne brani redovno, jednostavno ne može da se usavrši u tome. I u toj situaciji imaš golmana koji je 15. golman Argentine i imaš 3. golmana Nemačke, odluka je bila na stručnom štabu koja je donesena, da bi to neko drugo odlučio, to ne može da bude klub koji nema ni upravu, koji nema ništa, koji se raspada u tom trenutku. I drugo, obećao je keš koji niko nije mogao da donese. Od svih igrača koji si imao na raspolaganju, samo je neko nudio za njega 20 miliona, ti si prihvatio 20 miliona pošto si slepac i to je to. Sad nema razmišljanja, to je jedini način da klub preživi, a klub je zaista nepostojeći bio u tom trenutku, baš kao i sad. On je, što se tiče ove drugih stvari koje Vladimir priča, on je strašan motivator, on je lider, on nije melankolični... Što je isto vrlo važna karakteristika za golmana. On nije melankolični Nemac, on je branio i penale, on je vukao tim, on se sa klincijem iz Arsenala obožava, sve to što nije Leno, koga izuzetno cijenim i volim, nema šta. I ta generacijska stvar, da je postojala inteligencija kao što je nema, da uradiš to, presečeš, ne dovodiš Filijana, ne dovodiš ostale penzionere, uradiš ono što moraš da uradiš, to bi se desilo, nije se desilo, prošao voz, svaka čast Emiju, idemo dalje.